들었어. 응. 이름 보내고 그란. 야부케. 알렉스, 고추 워데. 워데? 오케이. 이스볼리 제이슨에. 와라. Desce uma yabuke. Onde está se deixava? Servi! Laptice! Uau! Jason, vidiš, já sam pronašao! Toliko crva. Jason, pogledaj, ima loptice za sve. Okej. Hajde da ih izvadimo. Wow! Hvala, vidi, njoj. Postaju preveliki, Alex. Bežimo! Ti se sakri iza vrata, Jasone. Ja ću biti ovde. Crvi izlaze napolje. O, Jasone, idi ka vratima. Hajde, idi do vrata. Uzmi laptice, Jasone. Uzmi laptice. Hajde, hajde, hajde. Hajde, brzo, brzo. Otvori vrata, hajde. Otvori vrata, Jasone. Otvori vrata. Okej, sakri se, Jasone. Ćao, ćao, crvi. Sakri se, Jasone. Jasone, šta tu igraš? Pac-Mana. Wow, cool igrica. Šta se dešava? Šta se dešava? Šta se dešava? Šta se dešava? O ne! O ne! Idemo, idemo. Mislim da je to portal. Idemo, daj mi ruku. 3, 2, 1, hajde! Gde smo sad? Gde smo? To je park. Da, u parku smo. O ne, baci žudovište, beži! O ne, voće dolazi! Voćni čovek! Ovamo! O ne! O ne, ne možemo da pobjegnemo! Wow, Jasone, pogledaj svoje voćke! Možda voćni čovek želi malo! Možda, ako bi mu dali... Naranđu da mu damo. Okej, daj mi, daj mi. Okej, hajde da mu damo naranđu. Da, daj mu naranđu. Banana? Nije banana.
Ne, Jasone, ona ne voli narandžu. Možda hoće jabuku. Okej, probaj. A, banana? Ne, nije banana. O, on ne voli jabuke. Ne, Jasone, ne voli jabuke. Možda hoće bananu. O, mogu da je bacim? Da. Okej, ajde da bacimo. Okej, da pokušamo sada. A, banana? Jel voli banane? Banana! Banana! Da! Da, baci pet! Da! Da! Voli banane! Da! Baci pet, sada možemo da idemo kući, jesi li spreman? Da! 3, 2, 1, idemo! Ja sam detektiv Alex. Ja sam detektiv Jason. Danas smo saobraćajna policija. Idemo. Yes. Danas ćemo sve da proveravamo. Tako je. Hej, pomerite se sa puta. Idi, Jasone. Okej, proveravamo damu, proveravamo. Okej, hajde da proverimo. Pokažite mi vozačku dozvolu. Okej, izvoli. Moja dozvola. Imam njenu vozačku dozvolu. Okej, proverimo auto. Da. Alex upali kompjuter i proveri njenu vozačku dozvolu. Okej, ali hajde prvo da jedemo. Izvoli, Jasone. Super ideja, Alex. Da, moramo da jedemo. Neka sačeka. Posao policajca je sjajan. Hej, požurite, ja čekam. Šta radite toliko? Hej, prestani da galamiš, radimo. Oni jedu krofne. Odlazim. Hej, ona beži. Hej, hej. Ej, ej. Pobegla je, Alex. I zato će izgubiti svoju vozačku. Ha! Idemo da je uhvatimo. Da, idemo. Ha! Pobegla sam. Haha. Ne želim da me policajci vide. Vreme je da se provozam. Ćao, ćao. Čekaj malo, to je njen auto. Sigurno je negde blizu, moramo da je potražimo. Hajde, Jasone, požurimo. Da. Nikada me neće pronaći. Hajde, Jasone, pogledaj okolo. Mora biti blizu. Vidiš li nešto? Ne, ali razmišljamo krofnama. Gledaj, to je ona. Wow, vidim je. Okej, okej, idemo vrlo polako. Haha, da nikada me neće hajde pronaći. Haha, imamo te. Stani. Ne. Šta se dešava, zašto ste me zaustavili? Čekaj malo, ova dama izgleda drugačije. Da, ja sam neko drugi, upravo sam stigla ovde. To ćemo da vidimo. Daj mi tvoju vozačku dozvolu. Okej, izvoli. I ne idi nikuda. Ime Sara. Ti si kriminalac. Čekaj malo. To je ne. Ista devojka. Ne, ti ostaješ ovde. Ovoga puta ne. Ostaješ. I ovo ti više neće trebati. Ne, moja dozvola.
sada pođi sa nama. Okej. Okay. Hajde. U zatvor. U zatvor. Ćao. Hvala što ste gledali ovaj video. Obavezno se pretplatite na kanal i lajkujte. Ćao.